U zadnjih nekoliko godina uloga u svetu procesora se potpuno promenila. Dok je Intel važio za kralja high-end segmenta, s druge strane AMD je popunjavao tu budžet kategoriju, ali početkom 2022. godine situacija se potpuno okrenula. Ipak, nedostatkom Ryzen 3 procesora iz Zen 3 generacije i izlaskom 12100F procesora sa B660 matričnim pločama, situacija je pomalo zamrzila, a vi ukoliko ste u potrezi za Windows i Office ključevima, za svega 10 evra, link imate u opisu, tako da to je jedna smešna cifra da legalizujete vaše sisteme i naravno Office paket. Prije nego što počnemo, želim da znate i kao što ćete vidjeti, mi ovaj procesor nemamo u ruci, ali nam niko ne brani da iskažemo naše mišljenje o Intel Core i3 12100F procesoru, pa tako umjesto detaljnog reviewa imat ćete sada detaljni preview koji je zasnovan na testove drugih recenzenata. Intel Core i3 12100F se na internetu pominje kao najbolji budžet procesor početkom 2022. godine i on to zapravo jeste. Njega možete pronaći za nekih 110 evra, a kao što dobro znate, budžet kategorija nekada je bila oko 50, 60 do 70 evra, sada se taj segment potpuno promenio, tačnije nije se promenio, samo su cene otišle na gore, pa se tako budžet sada kategoriše negde oko 100 evra, a i same matrične ploče B660, tačnije ulaznice u ceo taj chipset, koštu nekih stotinak evra. Sada, ne bojte sebi da puštate maštine volju, jer te matrične ploče koje koštu stotinak evra su najloše kvaliteta, a ukoliko želite nešto bolje, a ne vidim zašto biste želeli, jer s jedne strane Intel Core i3 12100F ima zaključan množilac i nema integrisanu grafiku, tako da nije veliki potrošač i ukoliko jeste, vi ne možete iz njega izmusti više, a sa druge strane, ako baš želite da kupite B606 matričnu ploču dobra kvaliteta, za to će vam biti potrebno nekih 50 do 60 evra više, što znači ukupno 160 evra samo za matriču ploču. Zaključak je da će vas jedna ovakva kombinacija koštati oko 250 evra i šta ostaje ona najlakša stvar u svetu hardvera i svetu PC-a jeste da nabavite grafičku kartu. Nadam se da ste uočili sarkazam u mojoj rečenici, ali stvarno, ono što vam ostaje jeste nabaviti neku 6500 XT grafičku kartu, bilo koju verziju jer hlađenje zapravo nije ni bitno, ta karta je osakaćena, ne troši mnogo i da je neko normalno vrijeme 6500 XT uopšte ne bi smela ta grafička karta da se pojavi na policama jer bi je svi živi hejtovali. Ali kako ta grafička karta ima skroz primamljivu cenu, bar u ovoj situaciji, 6500 XT se nameće kao karta koja je ok za 1080p gaming i za kombinaciju ovog procesora. Znam, nemojte me hejtovati, ali 6500 XT u ovakvoj situaciji može da pomrsti tržište. Sada, pre nego što krenemo na same testove, posebno one gaming testove, jer znam da vas ti gaming testovi najviše interesuju, opet sam dužan da vam predstavim specifikacije ovog procesora. 12100F je procesor koji sadrži 4P jezgra, to su ona jača jezgra sa hyperthreadingom što je u zbiru 8 jezgara, koja rade na frekvenciji od 4,3 GHz. Procesor sadrži 12 MB L3 cache-a i pod punim opterećenjem ima TDP od 90 W. I dobro znajte, TDP i potrošnja nisu isto. Ako se pak odlučite za verziju s integrisanom grafikom, jer F označava procesor bez unutrašnje grafike, u susret vam dolazi UHD 730 grafika, koja ne vredi ni dve banke. Pa ako želite da kupite mašinu bez zasebne grafike, mislim da je sasvim korektno da potražite Ryzen APU varijante, nude daleko više. Pre svega, testove koje budem prikazali su rađeni sa high-end grafikom i u pitanju 6900 XT i bukvalno vam ti rezultati neće značiti ništa jer ćete ovaj procesor upariti sa nekom low ili mid grafikom, a kao neko rješenje, kao što sam rekao, nudi se 6500 XT procesor. Ali ako se pitate šta to znači svim recenzentima da sa budžet procesorom stave grafičku karticu sa high-end segmenta koji košta 1500 evra pa naviše, pa to znači da možete razdvojiti žit od kukolja zato što u ovom slučaju grafička karta neće biti bottleneck. Kako sada da vam to objasnim? Ukoliko stavite recimo GT 1030 grafiku, isti rezultat u svojim igrama pokazivat će i ovaj 12100F i 12900K, čak i overclockova na maksimalnoj frekvenciji. I taj test će jednostavno pokazati da su ta dva procesora isto u gamingu, a zapravo nisu. Zato je jako bitno da se svi procesori, makar i oni budžet testiraju sa što jačom grafikom. A vi naravno, ukoliko ste u potrazi za nekom da kažemo logičnom varijantom sa 1080p kartom, potražite na netu, karta ima na sve strane, tače testova. Započet ćemo Cinebench-a R23 i ovdje se jasno vidi snaga ovog procesora, gdje se 4P jezgra vrlo lako bore sa i5 10600K ili Ryzen 5 3600X procesorima, koji imaju dva fizička jezgra više. U poređenju sa 5600X procesorom, 12100F zaostaje nekih 20%, a duplo ili čak više nižom cenom po meni je ovo impresivno. Ako testove pomerimo na 7-Zip, jasno vidimo nedostatak više fizičkih jezgra. I 12100F ne izgleda baš impresivno, ali za procesor koji košta oko 100 evra, ovo je odličan rezultat.
Što se tiče nekih Adobe budget testova, 12.100 F baš i nije impresivna ideja. Procesor je za 20% slabiji od 10.600K, pa bi moja neka preporuka bila da se ipak odlučite za stari 10.400 F, koji će za sličan novac, kada u proračun računamo i matrične ploče, ponuditi 10% veće performanse. Ali ono što možemo primetiti je masivan skok u poređenju sa 10.100 F i to za ogromnih 40%. Ipak, After Effects nam prikazuje drugačije rezultate gde ovaj procesor rame uz rame sa 5600X i 3700X. Kao što smo uvijek i do sada radili, idemo od igre do igre, ali ukoliko vas interesuju baš ono detaljni rezultati u ostalim igricama, link imate u opisu pa bacite pogled. Ali mi ćemo ovdje da spacimo fokus na prosječan FPS u 10 testiranih igrica. Naravno, sada će neke igre više favorizovati 12.100 F od 5600X, ali u globalu to ne znači da je 5600X loše od 12.100 F, već ćete kasnije vidjeti da je u prosjeku 5600X daleko bolji procesor. Ali u cijeloj ovoj priči istina je da 12.100 F jako dobar procesor za 1080p gaming samo ukoliko uspete da nabavite dobru grafičku kartu. Najslabiji Intel Core procesor iz 12. generacije i rame uz rame sa 10.600K, 11.600K, pa čak i 10.700K, na osnovu čega se vidi velika moć 12. generacije. A zamislite da procesor sa duplo manje jezgra može biti bolji od 3700X, a u svim igrama bije i 3600 procesor, iako oba procesora imaju veću cenu. Što se tiče same potrošnje, 12.100 F je jako efikasan procesor što možete vidjeti po grafikonima. Što se tiče novog, prefabrikovanog, da kažemo prefarbanog stock coolera, najviše vas interesuje da li je on dovoljan i da li morate izdvojiti novac za neki aftermarket cooler. E, pazite ovako, ukoliko možete da podnesete da vaš procesor radi na nekih 80 stepeni u full loadu, onda vam neće biti potreban, ali moja neka preporuka jeste da ili kupite neku bolju termalnu pastu i skinete onu defaultnu stock pastu i tako spustite nekoliko stepeni ili jednostavno potražite neki cooler od 20 do 30 evra i to bi trebalo da bude prva investicija ukoliko baš trenutno nemate novca za neki aftermarket cooler. Ali ukoliko možete da podnesete, 80 stepeni je ono što očekujete. Sve u svemu, videli ste moć 12. generacije i 12.100 F je stvarao fantastičan procesor sa jako dobrim IPC performansama, čak i u nekim situacijama bolji i od procesora koji imaju 6 pa čak i 8 jezgra, posebno u gamingu. I sve to ste mogli vidjeti u testovima i nema šta da vam pričam, sami ste svesni koliko je ovaj procesor dobar i ukoliko ga uparite sa DDR4 modulima i matričnom pločom iz B606 segmenta, jedna sasvim pristojna kombinacija, znači da kažemo konfiguracija će vas koštati oko 300 do 350 evra, plus onda trebate dodati kućište, grafičku karticu, napajanje i sve ostalo što ide, tako da za nekih 600 ili 700 evra, što je za mene opet mnogo za celu takvu konfiguraciju, možete sastaviti jako solidan PC sa 12.100 F procesorom. Ništa drugari, to je to što se tiče detaljnog pregleda 12.100 F procesora. Nažalost, ovaj procesor nemamo u rukama, ali ukoliko se budemo domogli ovog procesora, vidjet ćete neke unikate testove. Naravno, nećemo ponovo pričati svemu ovome, nego ćemo raditi neke druge testove. Toliko od mene za danas, ostavite komentar, subscribe, zvonci like, a mi se vidimo nekom narednom prilikom. Ćao se!